Tako je bilo 2012. godine, a sada 2020. godine svakako ćemo pričati i o pesmi koja se i tekako i dalje sluša, koju ste bili u prilici da čujete. Sa mnom u studiju Petar Mitić. Dobar dan i dobrodošao, Petri. Dobar dan, bolje vas našao. Kako si? Dobro sam. Malo pospano. Budiš me ovako rano, za mene bar rano. Jeste. Sram je bilo. Ne, ali sad nemoj izgovorati. Dok smo radili, onda je bilo rano, a sada kad se ne radi, kad smo na prirodnom odmoru, sad izgora nema. Jel ti se čini da ljudima je teško ugoditi, to jest mislim i sebi, uvek nam nešto fali? Pa to je normalno. To je bilo, od kako postoje ljudi i od kako je sveta, da se svetu ne može ugoditi. To je činjenica. Ali dobro, mi se trudimo, takav je posao. Takav je posao, da. Da usrećiš, razveseliš ljude i onda i kad si neraspoložen i kada ti nije do pesme, onda se trudiš, jednostavno moraš ljudima ugoditi. Jel misliš da upravo malo i zbog posla si uspeo i da promeniš raspoloženje na bolje? Znaš, teško je kada si neraspoložen da budeš veseo, a prosto u opisu posla jeste da ti drugog zabavljaš, a ne možeš drugog da zabavljaš ako ti nisi raspoložen. Da. Samim tim što se trudiš da nekome ulepšaš dan ili ti u našem slučaju veselje i tebi je lepše, nekako si na kraju i zadovoljniji. To je činjenica. Bar sam ja takav. Ja uživam u tuđoj sreći. 2011. godine takmičio si sa Zvezdama Granda. 2012. godine je ova pesma Gazdo Daske, koja je apsolutni hit bila tada. Tako je. I danas se sluša i mislim da, ja sam ti rekla, mogu tačno se setim gde sam je prvi put čula. Bilo je neko leto, bilo je more. I lepo je što te pesma vezuje za more i za neke, tako da kažem, lepe trenutke situacije. Evo sad nema mora, nažalost. Nema žurki, ali tu je ta pesma da nas podsjeti na to neko da kažem, ajde, lepše vreme, mada će se sve to vratiti, nadam se. Nadamo se svi. Da, ovaj bit će. Tako da, drago mi je da je tako pričali smo pre emisije, upravo o tome da, kako se rekla, da je pesma kao iz nekog drugog vremena života. Da, kao iz prošlog života. Tako je. Neverovatno. Imamo novo gost, imamo Maca. Da, naš gost, stalni gost, naša stalna postavka Grand magazina, naša mačka, Karolina. Da, sada će ona nam se pridružiti ovde. Apsolutno je kao neki drugi melos, kao iz prošlog života, znaš, ono, ali nije to tako bilo davno, to je 2012. godine. Jesi znao ti tada da će to biti takav hit? Ma, naravno da nisam. Prvo sam bio jako mlad, drugo, tada smo pesme birali u dogovoru sa Grand produkcijom, sa direktorom, sa Popovićem. Tako da, bilo je tu mnogo opcija, mnogo pesama. Treba biti pametan i prepoznati hit ili ti pesmu koja će se slušati. Međutim, ja sam bio jako mlad. Koliko si imao tada godina? Pa možda 22, 3, tako nešto. Tako da, opet kažem, eto, imao sam neki instinkt, nije da nisam, meni je to zvučilo na nešto onako pitko i kažem ti malo čas pre emisije, ona se dan danas sluša i svira zato što je pesma sviračka. Zato što je lako bendovima, klavijaturistima ili kome već da nije to sad neka elektronika, pa zvuči lepo samo uz DJ-a, nego je bukvalno sviračka pesma. Većinom smo i svirali sve uz pomoć živih instrumenta, to je smo snimavali. Tako da mislim da je to tajna njenog trajanja, postojanja. Da, da, dobro. Voljela bih... I ja sam nekad, izviniš, nekad sam ja zbunjen kad odem na svirku pa kažem ej, možda će reakcija biti sada drugačija. U stvari ne, oni pevaju kao da je 2012. Slična priča. Lepo osjećaj neki. Dobro vozi, što mi svi kažemo. Dobro vozi. Imao si sreću također i da upoznaš ljubav svog života Ivanu Pavković, sa kojom imaš i porodicu i jedan srećan i uspešan brak. Čini mi se da danas kada neko ima stabilnu porodicu, može sreći da je uspešan čovek. Da li se slažeš sa mnom? Da. Pa često kad sam nezadovoljan, neraspoložan, mislim, to su situacije retke, ali desi se to, prosto je tako stanje sada. Samo se setiš da imaš zdravu porodicu, da je sve okej i bude ti stvarno ovaj srcu lakše. Čime te ona osvojila? I pa Ivana je bila, opet vraćam film na neku tamo 2000 i ko zna koju godinu. Mi smo 7-8 godina zajedno, otprilike posle pesme. Pa bila je jako prirodna, normalna, dobra, pozitivna, harizmatična, slatka. Ja mislim da je dovoljno za jedan početak tada. Da, kako ne, kako ne. I hvala Bogu trajamo, kažem Ivane i ja, slažemo se super. Opet kažem, neko kaže za nas skladan, savršen par. U sve to ide i ona neka druga strana, to je da smo kao i svi
drugi parovi, normalni ljudi, da bude tu i svađe i prepirke. To znaju najbolje komšije. Znači, mi se slažemo, ali prosto je normalno da i kada si nervozan, ispolješ to na svom partneru i obrnuto. Tako da, trudimo se, borimo se. Znači, ne kažu džabe na venčanju da brak mora da se neguje, da se čuva. Pa to je kao institucija, znaš, timski rad. Mislim, nisam u braku, niti sam bila, ali čula sam. Ja sam sad merodavno pričam o tome, ali sam već peta godina u braku, tako da na tome mora da se radi. Videla sam u medijima, davao si intervju, sad u ovo malo i tužna vremena, imao si neku i tužnu situaciju sa nekom tvojom bivšom devojkom, tadašnjom, 2009. godine, koja je nažalost preminula. Pa da, i tužna priča. Zvala se Sanja, bili smo, da kažem, saradnici. To je devojka koja je radila sa mnom, još da sam bio tezgaroš, dok sam radio dole u Vranju. Nažalost, nas neki, tako da kažem, mladi ljudi pre vremena napuste. Evo i sad je došlo neko vreme glupo kada se desi da neki mladi život zbog COVID-a eto ode. Tako da, neprijatne situacije, takve ljude ne treba nikako zaboraviti. Verni su pomena, naravno, uvek, ali ja nekako bežim od toga. Zato što sam emotivan, zato što me sve to malo, da kažem, i dotiče i lepo je, setiti se, lepo je pomenuti i treba. Ljude koji odlaze ne treba zaboraviti, ali je jako tužno kada neko ode stvarno mladi prevremeno. Koliko je ona imala godina? Izvini, nećemo previše. Pa nisam siguran. Ona je na nastupu? Tako je, da, na nastupu. Ja sam bio došao da radim u tom trenutku mi smo bili prijatelji, ali stvarno dobri prijatelji, mi smo bili zajedno. I kako se zove, ostali baš dobri prijatelji, tako da sam više izgubio prijatelja i druga, iskrenog i pravog, nego li devojku. Jer u tom trenutku ja sam bio sa nekom drugom devojkom. Pa je, eto, došlo do nesporazuma, ali svakako jedan veliki gubitak i to je to. Evo, ne možemo i da zaobiđemo temu šta nas okružuje. Juče probudilo nas je... Tužna vest nas je probudila i sve, ali ti si imao COVID letos, je li tako, sa manjim simptomima? Da, opet kažem. Sa blažim, to jest. Da, hvala Bogu na veliku sreću i javio se na vreme, kako se zove, eto, lekaru, krenuo sam nekom tom terapijom, tako da nisam imao posledica nikakvih. Opet kažem, hvala Bogu, nije bezazleno. Mislim da je poenta priče da već su ljudi shvatili da se moraš javiti na vreme lekaru, da je jedan agresivan virus, da stvara generalno jednu jako glupu situaciju. I ono to je doslovno, pogotovo za nas muzičare. Opet kažem, trudimo se da duhom budemo vedri. I pored toga što nas okružuju sad možda ne tako lepe stvari, ali to je eto deo života. Tako da, opet kažem, imao sam. To je sad i za mene. Nadam se da više neće doći. Da, nadamo se svi. Čekamo te vakcine i onda, eto, opet kažem, nadamo se nekim boljim vremenima. Kada smo kod vedrih tema, emisija koja definitivno širi dobru energiju je Specijal. Sanja Kužet, Voja Nedeljković, Siniša Medić i Vesna Milanović. Gostovali ste Ivana i ti. Bili smo skoro. I bilo mi je izuzetno simpatično ona igrica koliko se poznajete. Da. Šta, jeste li razgovarali posle toga? Nikada, vidi, znaš šta, mi nikada nismo se bavili tom temom. Mi se čak ni kući nismo bavili time tipa da stavljamo jedno drugo na neki test ili šta li već. Što je bilo jako zanimljivo ili je bilo spontano i primjerno u toj emisiji. Znaš, niko nas tako nije ni iznenadio, pa ide sad kao obično ljudi koji su zajedno, koji se lepo slažu, daju neke kontra odgovore. Mi smo bili onako. Ni tamo, ni vamo. Jeste li imali jedan tačan odgovor? Ma jesmo. Stvari si, ne sjećam, mislim, cilj te emisije, što ti kažeš, neka dobra zabava, bila jako lepa atmosfera, dobra energija, pa i vaše emisije. Sad se uhvatili smo nekih neveselih tema, ali opet kažem i to je deo života, ali opet budimo pozitivni. Da. Bila je dobra emisija. Bila je dobra emisija. Bili su Sale i Jovana sa nama, Sale Tropiku. Da. Tako da, još jedan par koji dugo traje, imaju tvoje zlatne dece. I, otkud znam, čak nisam ni pogledao reprizu, što bi trebalo. Tako da ne znam... Da čisto naučiš nešto. Ne znam koliko smo se ispromašivali, ali dobro. Ali bilo je zabavno. Jeste, bilo je super. Jer onda možemo da kažemo da se poznajete ili se ne poznajete dovoljno?
Ma mi se poznajemo mnogo dobro, ali to su sad neke nijanse, neke možda i nebitne stvari, znaš, koje su onako ljudima zanimljive. Tako da je meni jasno zašto su voditelji tako neke škakljive... Škakljiva pitanja, čisto neka, malo, da. Neka uporedna škakljiva pitanja. A što ste teo reći, obično je povod za tako neku emisiju nova pesma. Uh-huh. Ja ne volim da se eksponiram toliko, ne znam iz koga razloga se pojavljaju. Da, pojavljam. To sam htjela i da te pitam. Da, vi me često zovete, međutim, ja sam u fazonu, snimiš pesmu, imaš nešto da prezentuješ i dođeš. Sada nema pesama i lanac ide obično ovako. Prvo te pozove, recimo, Vesna za specijal, dobro. Pa te usput kaže ili ti pita za Grand Paradu. E, pa kad se došao na Grand Paradu, ajmo, kako se zove, u Grand Magazin. I onda ti napraviš jedan fini krug. Ne, onda te sačeka Sanja u Grand Paradi pa kaže, ej, ajde da dođeš u sredo. U stvari je Dejana sekretarica kriva. Ona te zove i kaže, slobodan jesi, ajde, možeš li dođeš i utorak ili sredu. A realno smo slobodni. Da. Tako da možemo da pričamo i nekim drugim temama. Da, a kaži mi, koliko si se zapravo promenio od te 2011. godine? Serijal Zvezde Granda dosta je gledan, dosta je i tada bio gledan. Prosto govorimo o milionima ljudi da, koji prati jest. I vrlo lično doživljava sve što se dešava i komentari. Dobro, tad nisu možda bili u suštini najvažniji komentari žirija, već kako vi pevate, ali jesi li se ti promenio, jesi li osjetio u nekom trenutku pa rekao sebe, Bože, Petra, ajde malo smiri se? Pa sad ne znam u kom smislu smiri se. U smislu malo si se uobrazio. Sada ili tada? Tada kad pogledaš te od 2011. Pa, znaš šta, vidi, ja sam razmišljao o tome, imao se neki gard. Sada su neki ljudi koji me ne znaju to shvatili baš tako. Petar je uobražen. U stvari, to je bio neki, ja mislim, gard. Sad gledam iz ovog ugla. Hera sam možda malo zreli i stariji. Jako smo bili, opet kažem, mladi, nespremni, nismo znali što nas čeka, popularnost. To je činjenica. Ali ti to shvatiš tek kada staneš na tu binu i kad se upali ovo crveno svjetlo na kameri, u stvari nije jedna, bude ih mnogo. I onda shvatiš da si u nebornom grožđu i da je sve na tebi, nije lako, velika je trema, veliki je i stres. U stvari bi sada bio veliki stres kada si svesni, a tada? Tada nismo znali, čak smo bili možda malo i ponositi, imali smo taj neki gard, ne samo ja, nego dosta nas, retko koji je bio opušten. Jer jednostavno, opet kažem, nismo bili spremni. Pa je zbog toga možda delovalo da deluješ ovako ili onako, ali mi se dešavalo, ja konstantno godinama radim, da kad god me neko sretne, većina ljudi kaže, pa ti si cool. Znaš, deluješ malo na tebe. U suštini stvari nismo mi ono što zapravo jesmo. Postoji neka kočnica kad je u pitanju kamera, sada ne. Dobro, ali to je... Ja sada kod tebe sedim kao da sam kući ovaj... E, baš mi je drago. S tim što ne smijem da se šetam, ne znam ili da... Pa možeš ti uhvatit ćete kamera. U stvari, meni je sve dozvoljeno, dugo sam ovdje, ovo je moja kuća i onda... Tako je. Malo ne možemo sve, ali nije pristojno, znaš. Nije ni toliko opušteno. Sljedeći put čekat ćete papuče da se izvuješ i ja, da se izvujem i da se pajete. Neko piće nešto da bude malo baština. Da te poslužim, izvini, nisam nekada majčica dana. Imaš neku voće, ali ovo veštačko. Imam voće, da. Molim te da se popravi sljedeći put. Kaži mi, kakvi su planovi? Evo, u Paradi si baš pevao pesmu iz 2014. godine koja je sjajna. Da. I za koju si, kako se veše zove naslov? Samo ne idi. E, samo ne idi, da. Odlična pesma. Smatraš da je nedovoljno promovisana? Jeste, to je činjenica. Ali je došao trenutak kao malo da pričamo o nekim stvarima. Eto, sada kada nemamo, opet ti kažem, kada nemamo nove pesme, u stvari imam novu pesmu. I to sam vam rekao i najavio. Pesma je spremna, samo ne znam koliko je pravi trenutak plasirati ovaj pesmu. Pogotovo što sad nije to neka pesma durska, vesela, nego opet neki mol i onda možda i nije pravo vreme sada, bar ja tako mislim. Čekamo da malo sve ovo prođe, da eto dođu te vakcine, da se malo oslobodimo ovog virusa i da krenemo da se veselimo. Uh-huh. Ali je dobra prilika da te neke pesme koje eto po meni zaslužuju malo veću medijsku pažnju, eto čujemo neku emisiju kao što recimo ovo ili Grand Parada tvoje emisije ili šta god. Tako da nije, to sam ti već rekao, nije ni kasno za neki remake. Apsolutno. Uraditi tipa neki spotić ili neki kabre ili šta god, tu radi sad nekih stvari. I to ti nisam rekao. Ja sam onako iz hobija krenuo se bavim malo i videoprodukciju. Uh-huh. Uzeo neku kameru pa sam radio jedan kamer, recimo Ivani. Super. Jedan kamer, jednom prijatelju, budućem drugaru. Tako da, eto, bavim se muzikom na neki drugi način.
Odlično. Neku produkciju, da. Odlično, odlično. Čak i planiram neke kavere da snimim. Mi se sve nešto spremamo. Kao brzo će proći ova korona, traje, tako da definitivno krećemo i sa tim. Definitivno se radujemo da sve to čujemo. Da. Onda u nekim planovima čekamo, što ti kažeš, malo i lepše i bolje vreme. Nadam se da ćemo ga uskoro videti i ugledati, da ćemo pričati o nekim vedrijim temama, ali nadam se da je bilo prijatno kod mene danas. Iako je takva situacija kakva jeste, ali dobro, Bože moj. Mi smo se sad uhvatili korone i tih nekih tužnih priča. U stvari, dešavaju se jako lepe stvari. Tipa neko se javi iz familije da je u drugom stanju, neko da se recimo zaposlio. Da. Kažem, nekako smo... Ima i lepih, ima i lepih vesti. Ima i mnogo lepih stvari, možemo prešiti o tome, ali opet kažem, sve je to život. Sve je život, baš to. Hvala ti najlepše na tvom vremenu. Hvala i vama. Uvijek je lepo pričati i ćaskati sa tobom.